Hvala, dobar dan pre svega svima i prvo se zahvaljujem kući u kojoj se nalazimo jer je smogla snage da u ovom trenutku kada je potpuna euforija vlada već nekoliko dana i niko ne priča ni o čemu drugom nego o toj utakmici koja se igra sutra uveče ovde u Beogradu da posveti pažnju i drugim utakmicama ovog kola jer dosta toga se rešava u ovom kolu, kao i u naredna dva koje će uslediti u narednih 7 dana, pre svega kada je ta borba za opstanak u pitanju, ne samo borba za šampionsku titulu, tako da još jednom se zahvaljujem SVS kanalu koji je kao mnogo puta do sada pokazao razumevanje i za interese nekih drugih klubova koji ne spadaju u red onih najvećih u ovoj našoj zemlji. Odlazimo na noge Hajduku iz Kule, protivniku koji igra jako dobar fudbal ove godine, pogotovo u prolećnom delu prvenstva, imali su jednu rezultatsku krizu, ne igračku, nego rezultatsku krizu i došli su u situaciju da se bore za opstanak. Međutim, te sve dileme su razrešili sa poslednje dve utakmice, sa dve vezane pobede. Pogotovo ubedljivi su bili u Borči u poslednjem kolu, gde su sa 0-3, kao što znate, savladali BSK, praktično jednog od direktnih konkurenata u borbi za opstanak i rešili praktično i teoretski svoje pitanje opstanka. Mene iskreno raduje taj podatak, jer sada očekujem sada kada smo mi, nažalost, sticajem okolnosti zbog rezultata u kupu, zaista ovi momci s kojima moram reći imam privilegiju da radim, iako su mladi, su pokazali jednu izuzetnu strast prema ovom poslu kojim se bavimo, jednu neverovatnu energiju, posvećenost tom klubu, tom timu za koje igramo i takav jedan odnos nas je uprkos nedostatku godina koji je očigledan i nije sporan. Naravno, mi smo se za taj koncept odlučili, ako se sjećate još negde početkom zimskih priprema, ne na osnovu neke sreće ili neke procene koja nije zasnovana na kvalitetu, već na osnovu njihovog talenta i očekivali smo da on vrlo brzo poraste u kvalitet. Oni su nas demantovali u tome jer se to dogodilo čak i brže nego što smo se i mi nadali i što je bilo za objektivno da se očekuje. Tako da ja zaista moram biti zadovoljan tim njihovim učinkom u ovom delu sezone i sada kada smo došli na dva boda do mesta koje nas praktično vodi u kvalifikacije za evropsko takmičenje, taj ishod tog finalnog meča kupa nam je praktično oduzeo tu šansu i ova poslednja tri kola ulazimo bez nekog velikog rezultatskog imperativa, to je jasno, s tim što je isto tako jasno, ja se nadam svakom ko malo ozbiljnije i prati fudbalski klub Rad unazad nekoliko godina da ćemo svaku utakmicu u kraju odigrati zaista na gornjoj granici svojih mogućnosti, jer nam apsolutno nije svejedno da li ćemo završiti četvrti, peti ili šesti, bez obzira da li će nas to mesto voditi u kvalifikaciji za evropsko takmičenje ili ne sledeće godine. Kažem, radujem se tom uspehu Hajduka, da se vratim na temu iz razloga što očekujem da sada izađu dva tima koji hoće da igraju fudbal, koji igraju dosta dobar fudbal za ove neke naše srpske prilike na dosta dobrom terenu. I, kažem, prilika je da vidimo jednu dobru grupu, pogotovo u Radu mladih igrača. Ja od njih očekujem da budu na svom maksimumu, da odigraju dobru kvalitetnu utakmicu, da odigraju dobar fudbal, da se nadmeću sa protivnikom, ali da ni jednog sekunda ne zaborave tu takmičarsku notu zbog koje se i bavimo ovim čime se bavimo. Znači, nije suština da igramo nekakav lepoša fudbal, to je vrlo dobro poznato, niti smo to radili unazad nekoliko godina, a da on nema svoju takmičarsku notu i da se priča kako igramo dobro, gubimo. Naprotiv, nas zanima rezultat, ali želimo da dodamo jednu crtu atraktivnosti toj igri u ova poslednja tri kola. Najbolja prilika za tako nešto je subota i meč protiv Hajduka iz Kule. Nadam se da će biti publike u Kuli, pozivam i našu publiku da dođe. Iako kažem, to možda nekim izgleda da više nije važno, nama jeste važno i zato obećavamo ime igrača da ćemo kao i uvek do sada biti na gornjoj granici svojih mogućnosti i dati sve što imamo u sebi, izneti na taj teren. Za kakav konačan rezultat će to biti dovoljno, to ćemo vidjeti oko 19 časova sutra. Idemo sutra u Kulu i kao i svaku utakmicu, idemo da tu utakmicu pobedimo. Jeste da smo izgubili imperativ četvrtog mesta zbog tog osvajanja Kupa Jagodine, ali mi smo mlada ekipa koja je svaku utakmicu željna dokazivanja i pobjeda, naravno. Hajduk je dobra ekipa koja hoće da se nadigrava, nama to odgovara. I mi tamo idemo da se borimo, da igramo i da pobedimo, kao svaku utakmicu. Uzeli svih 6 bodova i praktično pre pripreme utakmice ima detalja koja je naravno pohvala za njih. Mi svaku utakmicu dočekujemo sa nekim
sa nekom dozom nestrpljenja iz razloga što smo svi mladi i željni smo dokazivanja i tako da u svaku utakmicu ulazimo s jednim ciljem, a to je da idemo da pobedimo i da se nadigramo. Sad, u nekim utakmicama smo uspeli u tome, u nekim nismo, ali uglavnom mi smo naš dogovor ispoštovali na terenu, da mi pokušamo, da mi držimo loptu i da mi zadajemo muke protivničkim ekipama. Protiv Partizana nismo imali sreće, izgubili smo kao i protiv Vojvodine, primili smo gol pred kraj utakmice, ali naš cilj je bio da idemo u te utakmice da pobedimo. Nijednom nismo išli u neku utakmicu s nekom dozom da se mi sad, da se branimo i s takvom idejom, nego smo išli samo napred i da pobedimo. Sad, nekim je utakmicama prošlo, mislim da ćemo sutra isto izvući pozitivan rezultat.